Ljudi, lajkujte ovaj video ako bi vi spasili ovu pčelu da je oslobodimo odavde. Ovdje piše pređi 100 levela i spasi me, tako da Šone... O, Šone? Ja, što su nevidljiv? Pa i ti iz konja jedan ne primjećuješ, ne? Impe ima sam glavu. Vidi ovo, što smo nevidljivi? Pa ne znam što... Izgleda da mi moramo i nas spasti ovdje, ne samo pčelu. Pa ne znam, pa možda je takvo, mislim, takva je mapa, razumijete me. Biće teško, uglavnom 100 levela moramo preći da bi mi spasili pčelu, tako da, boga mi, moramo se potruditi. Pa nije ovo teško, 0-1, ajmo, mi ćemo ovo brzo. Mi ćemo ovo brzo, pčelo, ništa s ti ne skiraj, spasit će tebe, Impe, spasit će tebe. Ja sam na prvom levelu, sam da znaš. Bravo, evo idem ja, hop. I, jel ti imaš ovaj snowball neki? U, imam, šta je ovo? E. A, ovo je vidio, vidi Impe, snowball ti služi kako bi stavio sebi checkpoint. Jel? Hop! Ja. Hop! Eto, jesi majmun, eto, ubio se. Ubio sam se, aha, kad klikneš F znači ubio se. Pa nemoj, a što s pritiskom, pa da mi objasni. Nemam više svoju glavu, tako da moramo staviti svoju glavu, ljudi, ovdje, idemo sad, hopa! O, eto, moram opet da umrem. E, ovdje ti je malo veći jump da znaš. Ostade moja glava, haj, nema veze. Ne veze, ma pusti glavu i onako usko bez glave. Pa lagano ovo ide, već smo na četvrtom levelu, tako da ljudi, mi ćemo preći bez ikakvih problema sad. Vidi ovo, moraš na step skoč. Hop, eto, pade ti. Impe. Gdje te vratili, tu si, dobro si. Pa tu sam, dobro je, dobro. Samo što ne sitim še, ovo ne veze. Šesti level je tu, tako da, može vodno ovo. Dobro, pa u, Impe. A može, ja šta ne gledam. Eto. Eto, ljudi moji. Opa, jako zna, op, dobro. Hop, hop, ma prelagano ovo, prelagano, mogu ja tebi reći, lagano ćemo mi spasiti, eto. Još šta ćemo, eti, jes mota. Vidio nije mi. Aha, jest. Šta je? Mislio sam da mi nije ovaj checkpoint uzelo, ali jest. Opa, supa, dobar, odlično, ali ja ne vidim ni svoju ruku, to je možda da nam malo olakša, razumiješ, kao da možemo vidjeti sve, a da nam ništa ne smeta. Hajde, budalo. Ja Impe potrošio i snowballova, kako hoćeš. A zašto ti one služi? Pa ne znam, nija. Bitna glupost, ja zagide. Hop, dobar. Nije ba ovo teško, ovo je prelaka. Eto ga Šone, prešli smo 9 levela, tačnije 8 levela. Sad tek ide zanimljivo Impe. Hop, evo ga, evo me na desetom. Vid mene Impe, vid mene Impe, gledaj vam, jel gledaj? Hajde majmunčino. Uj, marš majmunčino. Jesi smo tani. Gdje me vrati, moj bora. Pa trebao si dole majmune. Pa znam da sam trebao majmune majmunski, već nisam spodno da će ovo ljudi ljudski, nema veze, uglavnom bit će ovo lagano još 10 puta ovako i spasili smo pčelu, tako da, ljudi, braćo. Dobar. Auu, što ne? Uuu, buraz. Ja ovo baš i ne kontam. Isto ne kontam. Ima neka strelca, nešto, eto vidi ovo. Kakve strelce? Nešto nam strelca pokazuje. Dobro je, uspio sam easy. Hop, jaj, pa šta ja radim, malo prije sam iz prve Impe. Evo, ja prešao, baj. Impe, potrudi se čovječ. Ajde, priješte, obala, nije teško. Hop, vidi, evo, molim ti još da ima koliko sam puta umro. Jesi ti spotani. Hop, dobar. E, ja već ovdje vidim šta treba. Hop, hop, ja ljudi ljudski, vidi ovo, molim te. Stani baš, one, polako. Polako, zapio sam. Šta polako, ja niđe ne mrtam, Impe. Hop, evo me, tu sam. Šta sad? A skočiš direktno, jel? Jesi, ali učin direktno. Kako, bila, moraš Impe pogoditi sa snowballom, pa zato nam služi snowball. Vidi, ovo ima timer Impe. Lažeš, pogodiš, znači sa snowballom. Kako jako, brate, znači, samo moraš požuriti. A, kad je žuto, ono će nestati, jel? Ne, kad je crveno, nestaje. Aha, ja, pa dobro, mislim, ko semafor, idemo, hopa, hop, opa, cupa, idemo, ovdje. Joj, ali zanimljivo, sviđam se, baš mi se sviđa. Ljudi, obavezno lajkujte video za još ovako neki mapa. Opa. Ajde Impe, ja prešao brat. Evo, prelazim ja, no siki riki, ništa sti ne skiraje, znači, prelazimo mi ovo lagano. Hop, bježi bolan, bježi odavte, ajde, ne smitam ti ja. Evo me, šta je sad ovo, kucimo, šta smo? Vidio mu, kako je ovo grad? Evo, ovo već postaje preteško, Šone. Kako ba, preteško, pa sad doktorizma, sad da ti pokažem, evo. Hop! A, zaboravim. Hop! Ej, zamalo, zamalo. Dobro. 12, mogla bi Impe pčela riknut, Impe! Vidi ovo, au, Šone, brate, nećemo mi pčelu spast, nema šanse. Au, malo mi palo, prijećemo. Tako da bit će teško, ljudi, potrudite se, ide, lajkujte ovaj video. Pa et, zašto smo nevidljivi, Impe, vidiš? Što? Da ne smetamo jedan drugom, jel? Pa kako, i ovako vam smetaš? Evo ga, to je to, idemo, ma laganini, druže, laganini. Kako si, pa šta laganini?
Moram još jedan live. Kako si Impe ovo, šta si uradio? Ej, ne moram, mogu i odavde čak. Vidi ovo. Ma to mi reci. Ma to mi reci duže. Kakav profesionalac idem. Evo da te ovo otvorim, Šanete, da ti pomogne. Ne treba, evo. Ne možeš ti meni otvoriti, ja moram. Pazi. Jel topi moram skakati? Ajde, evo, ne moraš, evo, otvorio sam, sam skočio ovdje, Šone, i... Ja, pazi! Majmune, jedan majmunski. Ja, gledaj, ja samo pipi. A gore si trebao skakati. Ajde, gotovo sad gore. Ja, bre. Aj, ljudi moji. Pa ti mene zeznuo. Idi prelazno, majke. Nisam te ja zeznuo, brate, kak sam te ja zeznuo, ja te otvorio da skočiš ti odam da skačiš. A šta si mene otvorio? Šta si, nemoj ti o mene otvarat ništa. Ja sebe otvaram. Vidi sad, ne priđe nikad, eto. Jaj, sad bi te nogom ugla udar, vidi majke. Jesi smotan, ja. A moraš ti izbaš smotan. Moraš na ivicu i onda. Hvala, ne moram govor, prešao sam jednu. A nema, te bravo, o, a evo nema, sam sada. A nema, moraš ti mene zbunio. Ne molim, mašu da bi. Vidimo što, gledaj, ispraveću 100%, gledaj sad ovo. Eto, bravo, hajde sad ovamo. Ajde, skoči. Nemoj ti meni govor, skoči. Ajde, dole, dole, ajde. Dole, na ovo. Ajde sad. Et, vidiš, bješ, kad ti ja pomognem. Kako ti men pomogniš? Op, odmah ovdje, op, tu. Ajde crvenu, op, ajde tu, vidi ovo, bojim se da skočim, ali mogu, imam vremena koliko hoće. Opa, laganini, pratimo Šanadna, ljudi moji, u stopu dalje. I evo prešli smo. E, šta idemo ovo? Dalje. Aha, hoću ja začitovat, ali učijem. Čuj. Ali što ne imamo, samo 14 ovih. Kako me mislim, 16. Ma imaš novu kad restartuješ im. Pa kad restartuješ. Pa dobro. Nemoj padat, nemoj restartovat. Hop, to je to. I još ovdje. I, aaa, to je to, ja pa prešu. Mogu sam, samo... A nisam mogu, ili ja sam mogu. Dobro, nisam dobro. Mogu. Dobro. Jel sam doktor i... Znaš šta radi. Šta si ti doktor? Al dobro nam ide, mogu ja tebe reći. To ti je brutalno. Koji je ovo već level? Iznenađujemo sam sebe, 15. Nismo dugo igrali ljudi ovako neke parkurove, ali sad moramo pčelu da spasimo, možda nam je to motivacija. Da. Jaj, 15. Aaaa, će me vratit. Bog te ne ubija. Nisi uzavčio. Jao, mila moja jel. Majko. Bolje da ne znaš. Buraz, ovo ti je, ne daj ti Bože niko. A jao, ljudi. A u, ne uzim se checkpoint, pa ovo laži igra. Pa moraš stati na pa zlatni blok. Pa ja stajim, blok. Ja stajim. A vidim kak staješ. Am sad op. Ovdje. Dobar. Sreća pa nije staklo, bravo Impe. Sad ćemo ovdje direktno. Evo ga, 16. Bravo, legendosak, čast. Pa pričam mi 100 levela Impe. Misliš, koliko nam treba vremena. Kako vremena, ba braz, ako je ovako, mada Impe, ko zna šta nas posla čeka? Ali brate, na početku je ovako, ali kasnije će biti haos. Pa vidi, nije ovo više ni početak. Nije ovo više ni lagano, mogu ja tebi reći. Kako, nestade dobre, na dobro, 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 prešao sam i ovo, prešao sam i ovo. Da vidimo, jel sam uzao checkpoint, jel sam ja. Ovdje, ovdje. Šta je ba Impe? Ne. Šta je bilo? Pao sam. Brate moj, gdje sad trebamo ovamo? Jaj, koji sam ja konj, šta sam prešao i gdje padnem? Hajde, nema vezi. Dobro. Ne, eto, opet sam pa gotovo, sad sam se iznervirao, gotovo je, nema od mene ništa. Ništa, samo lagano. Idi ovo. Jesi poletio, jesi. Dobro. Hop, beži. Aktiviraj ovo. Hop. Gou, dobro. Hop, dobar. Idemo dalje. Sad idemo ovdje. Sad idemo ovdje. Dobar. Pade, pade rad tvoji patkica. Brat tvoji patika pade. Dobro, nećemo o tome, idemo sad ovdje. Kako sam ja ovdje? Pa onim, znam. Dobar, to je to. 17. level, tu je pčelo, ništa se ne skira, spas će tebe Impe ako nećeš one. Ovo je prelagane, ne znam gdje si ti zapeo bio. Če sam zapeo među da ja odmah tu? Ono, ma, eto, sad ćeš vidjeti. Šta je ovo, gdje sad ima Impe? Ovo je, šta gdje sam? Pa dobro, ovo je. Mila, moja majko, šta mi se desi, pade u napad. Isto, mi se isto, desi. Ja. Isto. Pa jel moguće ovo, majke? Ovdje, kuću sad, ljudi, braćo, šta da radim. Tu, kakav sam profesionalac, pa ovo nigdje nema. Ovo nema ni u pekari dva, brata. Dobro. Šta je ovo, koji je ovo level? 18. Moramo sačkat, nećemo se mi zezat da me slučajno ne bi vratilo, polako Impe, laganini samo, jer pčela nas čeka, ljudi, pčela nas čeka. Dobar, 18. level, ma to je to. Hop, ih, okej. Brate, nekad sam bio doktor za ove zidove, sad mi opazam. Ne može, evo ja, nije teško, nije uopšte, vidi ovo. 18. tipu, pa zar i to ima? Čuo sam, šta ćemo sad popo levela prelazit? Popo levela, ne znam, sad gdje trebaš on? Šuti, poraz, znači ovi zidovi me opasno nervire. Šuti! Šo ne? Šta je da? A gdje da idem? Malt ne lano. Joj, ali mene nervije. Šanse!
Čekaj da ja dođem. Teoretske šanse. Ako ovo može, onda svakar. Ne ima šanse. Jedino da vam ne možeš. Ne možeš, a ne vjerujem. Jaj, brate. Šta je? Ma Bora, znaš šta sam uradio? Pa ovo ne vjerovo šta sam... Ja, Impe, znaš šta me ne zazne? A? Ja skočim na bukt, ne zašiftam, međer. Ljudi, izgleda da smo došli do 18. i pol levela i više prijeći ne možemo. Jedino možda neki target da nešto otključam, ali ne vidim ni tu mogućnost. Možda nešto sa strane, ne. Tu, vidi ovo, ne skočim, stan, stan. A što ja idem sam na livu stranu? Možda da promijenim stranu? Pa ja, tu je tu. Ako to ne možda prijeđeš, kako ćeš ovu? Pa laka, dva bloka šoneba. Šta dva bloka? Dva bloka zid. Pa šta? Pa šta, pa šta? Joj, čekaj, bura sam da ja priđem da vidim šta je, ja ću prijeći, ne mogu. Evo ga, dobro. Ljudi, ne mogu, gotovo je, kraj, zapijeli smo, znači na 18. levelu, pčela će morat sačkat, ne možeš, nema šanse. Znači, nema teoretske šanse. Lažiješ li ti mene, će ja sad na ovo staklo skačem tamo, jel? Ne znam, brate, ni dokle si došao, ako mi vjeruješ. Čućeš za ovo, čućeš za ovo, mimune, ne znao. Ne znam, vježi bala. Oj, bože. Ljudi, šta sam ja prešao, pa ovo nigdje nema. Nis ni svjestan što ne, ja sad sretan sam do 20. levela, ako dođem gotovo, neću, ne moram više ni prelaziti. Ma nećeš, nema šanse da to ovo pređe što sam ja prešao, znači ma nije da te ja... Ma neće ovo priča, ovo je mene već ne, nešto provociram, ali ozbiljno ti kažem. Pa ne znam, zaboravio sam gdje treba. Pa... Mislim, zaboravio sam kud sam sad prešao, šta sam prešao, evo ga, prešao sam i ovo. Ili možda i nisam. Molim, izgubio sam se. Šta? Yep. Evo me, 20. Jako me Baci, zanima. Ja na 17. Dokle, zapeo i to i to. Šone došu, laži. Ozgled kao ne pređe, ja im peti nastavljaš sam. Pa de pređeš one, molim te, sam da dođeš do 18 i pol levela. Impe, ja te pitao gdje treba. Kod kako ono... sme? A staklo je što jedno niže, eto tu treba. Samo moraš lijepo skočiti ako si tu. Impe, ja sam 17. level. Znači preskočim zeleni zid, razumiješ? Ja. Zabolan ja. E onda dođem, imam iznad tog, imam onaj iron bar kao. Ja? Nemam ja pojma. Ništa, ajde, ništa, ne vrijedim. Joj, zidove ove, ne moram biti to. Moraš preći to što ne, jer to stvarno nije teško. Vjerujem. Impe, bolan, sad bio prešao. Pa eto onda. Buni šta me onda? Jedna stvar. Sabotaža. Šta te buni? Pa valja ovaj sad gore iron bar preskočiti. Dobar. Što ja pričao njemu, jel zidovima isto? Dobar, šut. Poginut ću. Ja sam debil, Impe. Pa ja sam, ja Impe prelazim i pređe i fprkis. Pa ovo nema. Pa burazi da pređe. Jel moguće? A ne priđe ga Tito, sad ne može, ja kad se uvatim jednog levela, ja ne odustajem, Rocky. Au. A bože ti, pomozda mi ovo korek. Ne, dobro je. Dobro je, ovdje. E, vala pčela što je riknula. Žao mi sam pčeli. Vidi ovo, jao, ljudi, kaktusi, kaktusi, ako niste... Kak črni kaktus, ja imam 17. level. Ja na 21. šu. Nemoj zezat. Ja. Možeš ti tu. Ne mogu im pezit, ne mogu preskočiti. Moraš moć, vjerujem. Pa ne, ma džaba, moraš moć, neć. A, odmor neki. Čuj, jedmo. Da li šta je, ja ne mogu da vjerim. Aj, molim te, što ne prijeđi sam da dođeš do 18.5, jako me zanima. Impe, te šuti, molim te, šuti. Taman da prijeđem, buras, ti poče pričati, ja pade. Ti si maler. Što? Pa, zato što se progovorio što progovara, šuti. Kako je to vezima? On je kad teleportation. Eto, šuti na moment, ja prijeđe ovaj. I sad ću past, sad je propričao, sad padam ljudi. Eto, ja sam rekao. Šta je? Kaktus me ubi, brate, kaktus me ubi. Kako te ubija, šta te ubija? Hajde, Impe. Dobar. Dobar, ajmo gore, na drugi level. Hop, sad ovdje. Hop, hop, hop. Mila, moja mačka, pa da li su ljudi normalni? Sreća, pa sam prestao igrati ovaj parkour da se nerviram. Jaoj, ljudi, braćo. Nekad sam bio doktor za ovu, ovo je kako je zanimljiva mapa. Top. Već sam postao profesionalac.
Okay. Nisam, nisam. Op. Opa. Nemoš ti vjerovat, Timpe, mene jedan blok jump zezni. Jedan jako blok... me zanima, ej. Jako me zanima, kako to ne možda pređeš. Dobar, ajmo dalje. Ne, brate, kako sad neće. Hop, hop, hop. Dobar, ajmo dalje. Ne mogu da vjerim, ne mogu da vjerim, ne mogu da vjerim. Ljudi, ljudski, braćo, moja, ja najlakšu stvar ne mogu da pređem. Ne mogu ništa govorit. Dobar. Jebote, hauba, izvinite ljudi. A nemaš vjerova, buraz, ne mogu 17. level mrtvi da pređi, pa sve ću pređi, sam mogu pređi. Sve ću pređi kad dođe na 18.5, znači gotovo. Pa šta je tamo, šta je tamo? Ništa, me, vidjet ćeš, vidjet će, a možda i nećeš. Evo, prije prešu. Lažiš, napokon, GG, svaka čast. Ajde da vidim šta je tu. Jo, al mene kaktusi seze. Šta je ovo, ba im piđe sad? Blokex došao. Pa tu ovaj... 18. level. Aha, imaš još ništa, sam ne skiraj. Vidio ovo. Pa malo prije, ne mogu da skočim, ej, sad preskočim. Ali? A, šta je? Dobre. Šta je ovo im piđe? Kak je ovo 18? 18 i po misliš ovo? Nisam još 18 i po došao. Šta je ovo? Ja pa, daj sam da nema ovih zidova, sve ću prijeti. Ma ne mogu da verim ljudi, šta ja ne mogu da pređem, ovo je haos, ovo se ne dešava. Šta ja ne mogu da prijeti? Pa to je mila majka, šta ja ne mogu da prijeti? Pa ovi zidovi, znači, ovi zidovi mene ne voli... Koji ima zidov? Ajde, ja ovi što moram normalno preskočiti. Evo ga. Hop! Impi! Ha? Šta je ovo ti 18 tipo pita, poljubim, pa... pa... Prešao sam napokon 21. Prdao što ti sa mnom. Ja ti kažem, vidiš! Jednom sam sam probao, evo zidi drugi put. Al ne, volji treći put skakat, ako ne priđem iz drugih. Jesi vidio? Oj, buraz, dal sam i ljud normal, ali možeš ovo prići, pa prešao si ti. Pa prešao sam, ne znam nijak kako mjeriš. Ipe, ja trtim, znaš. Ubijes da prisije spis, ja samo realno protiš. Dobro, dobro, može, može, može. Hop! Hop! Može, jebe. Hop, to je to. Ouu, brate, 24. level, pa ovo nigdje. Ja sam profesionalac, znači zovite me ljudi, moj profesionalac. Daj mi da dođem do 25. levela. Do 25. levela. Evo, prešao ja im, pa idi. Boga, je li da nekako čudno? Dobro. Dobro, to je to. Evo me na 19. Ajmo dalje. Hop! Dobar, pa. Ne, ovo je bilo preambiciozno, im padne. Šta? Dobro je, dobro je. Joj, srce se mi preskoči. Rekao ne uzeti checkpoint da se rani. Pa šta ja radim? Šta ja radim? Jesam ja normalan? Pa ne znam, Boraz. Kako si normalan? Gdješ biti normalan? Znaš ovom pčelu nekako da mi spašam. Čuti, moramo je spast, moramo kad tad ljudi, znači sad nećemo 100% u ovom videu, ali, ništa sve mi odskirajte. Što? Šta je? To je to, 25. level, 25. level ljudi moji, evo sam ću se gore popet da vidimo šta nas gore čeka, ali uglavnom to je to, znači više nećemo u ovom videu jer već predugo ga snimamo, skoro ljudi 20 minuta. Šta ba 20 minuta? Ja. Prdao što ti? Ozmijem ti kažem, tako da ljudi moji za sljedeći video napišite da li želite da pokušamo da dođemo do kraja, vidjet ćemo zavisi da li vam se ovo svidi ili ne svidi. MP! Molim. Ja sam... To je to. Hvala svima! Evo kaktus! Doviđenja, tu s kaktus, tu sam sve namučio i ti ćeš vjerujem. Tako da ljudi moji, hvala vam na gledanju ovog prezanimljivog videa. Pčelo, ništa se ne skiraj, doći ćemo, mi spas ćemo, mi tebe. A Šone, nek se muči malo i na kaktusima. Mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Bravo, do tada ljudi moji, lijep pozdrav i ćao!